Vrbas je jedna od vodećih opština u Srbiji po pitanju energetske efikasnosti. Ističe se značajnim uštedama u objektima javne namene, ali i drugim vrednim projektima. Na koji način Vrbas smanjuje potrošnju električne energije, reći će nam naša dopisnica Marina Ratkov. Marina, pre svega, dobar dan. Da li imaš informaciju kakvi su dalji planovi Vrbasa kada je u pitanju energetska efikasnost? Da, važno je reći da je Vrbas jedan od četiri grada u Srbiji koji je dobio vrednu donaciju švajcarske vlade za realizaciju projekata za dalje unapređenje energetske efikasnosti. A više o tome reći će nam Milan Glušac, predsednik privremenog organa opštine Vrbas. Gospodine Glušac, za koje namene je opredeljen novac i koji objekti će se rekonstruisati? Još 2013. godine započet je projekat, dakle u saradnji sa vladom Republike Srbije i vladom Švajcarske. Tada je opredeljena su određena sredstva, ali je tada bilo i kontaktirano preko 60 lokalnih samouprava, što gradova, što opština. Evo danas je 2020. godina, dakle ono što je bitno jeste da je opština Vrbas ostala, da kažem, u tom projektu zajedno sa još tri opštine, dakle ukupno četiri opštine će dobiti sredstva u iznosu od 1,6 miliona švajcarskih franaka za optimizaciju javnih objekata. Mi smo se odlučili za škole i predškolske ustanove i danas je i objavljen konačno međunarodni tender. Sve potrebne informacije mogu naći na nadležnom ministarstvu energetike i naravno na sajtu Vrbas.net, koji je oficijalni sajt opštine Vrbas, i nadam se da ćemo u narednom periodu imati ozbiljne ponuđača koji će moći da ispoštuju, da kažem, tih izgradnju i rekonstrukciju tih šest objekata, kako u Vrbasu, tako i u ostalim gradovima i opštinama koji su dobili ova sredstva. Ono što je bitno reći je da je opština Vrbas i do sada vodila računa o energetskoj efikasnosti. Pa jeste, mi smo, evo, kako sam i napomenuo, i pre 2013. godine osnovali tu kancelariju, da kažem, za energetiku. Imali smo izuzetno puno uspeha, imali smo, da kažem, razvijen sistem katastra javne rasvete koju nije imao niko u Srbiji. Dakle, u svakom momentu smo mogli da znamo gde je koja, da kažem, bandera i koliko troši, kao i određeno trafo polje. Ono čime smo se susretali jeste da i u prethodnom periodu smo imali izuzetno puno problema sa javnom rasvetom. Mi smo ušli u javno-privatno partnerstvo, čime smo javnu rasvetu rešili. Dobili smo efikasnu LED rasvetu, namesto neefikasne, da kažem, živine rasvete, koja je bila veliki potrošač. Sad imamo uštedu od 75% po, naravno, mišljenju stručnjaka. Takođe, ulazimo u javno-privatno partnerstvo kada je u pitanju sama gasifikacija kotlarnica preko javno-komunalnog preduzeća Standard. U prethodnom periodu smo takođe bili izuzetno primamljivi i za opštine u regionu koje su dolazile kod nas, kako bi videli šta smo to implementirali. Niz različitih, da kažem, metoda smo implementirali od vodovoda i bukvalno u svakom segmentu života smo uspeli da napravimo uštede kada je u pitanju energetska efikasnost, pa mogu reći i na samoj zgradi opštinske uprave, gde smo određenom automatizacijom i izmenom nekih sklopova uspeli da uštedimo na godišnjem nivou preko 1,5 miliona dinara, a jedan projekat, to jest pod projekat ovog velikog projekta koji se trenutno razvija, jeste, da kažem, taj neki prostorni plan kada je u pitanju energetska efikasnost, gde ćemo u narednom periodu imati tačne pokazatelje koji energenti u narednom periodu će moći da koristi opština Vrbas, naravno izbacivajući fosilne. I potpisali smo u određenom periodu i povelju gradonačelnika, gde se svrstavamo u 6200 opština i gradova u Evropi i van granica Evrope, koji koriste, naravno, energetske mere i koje koriste, dakle, sve ono što je potrebno kako bi smanjili uticaj efekta staklene bašte, i nadam se da ćemo u narednom periodu imati mogućnost, dakle, da završimo sa kompletnom rekonstrukcijom škola i predškolskih ustanova, a ono što je jako bitno, da smo dobili i podršku od vladine kancelarije da u narednom periodu rekonstruišemo i dve škole u Vrbasu kada je u pitanju energetska efikasnost. Hvala što ste govorili za razglednice. Hvala vama. Podsećamo još jednom da je do sada rekonstruisana jedna školska ustanova i dve predškolske, a da će opština Vrbas i dalje svakako raditi na unapređenju energetske efikasnosti. Studio. Marina, hvala mnogo i tebi i tvom sagovorniku.